Znači, prva reakcija, Biba i Đorđe stoka. Prije što počnemo reakciju, pošto spota nema, mogu ovu sliku prvo komentirati, pa onda možemo dalje. Ovaj album, bit će još reakcija na pjesmu, samo što sad nema vremena za sve. Prvo ću komentirati malo ovu sliku, sve i to, pa ćemo onda početi sa pjesmom. Znači, prva stvar šta svi kuže kosa, Boraz, lik izgleda kao onako Lego hair, Boraz, doslovno onako Lego kosa, doslovno onako. Ali stoji, ima ovaj te neki. Cenzure preko očiju, to mi se isto jako sviđa, malo grožđa, keša tu. Sviđa mi se, sviđa mi se slika, idemo početi sa pjesmom. I by the way, prije gdje šista počne Buraz, Bosna je igrala jako dobro jučer, žao mi je što nisu uspjeli dobiti, ali ne veze, jedan bod, ajmo početi. Stoka flipujemo 300 u milijon tisi. Jedan od, ja sam jedan u milijon nova. Lova štek, roba u kamionova. Mala bomba. Ok, prije gdje što počne iskreno, za sad mi se ne sviđa. Nemojte me hejtati, molim vas, znam, fanovi klinca su onak malo u glavi, ali, mislim, ovo je Biba za sad, ali iskreno, ne znam šta je producent probao, ali te pauze mi se između ne sviđaju, onak, slušaj ne možeš, baš onako uši bole, slušajte. Kamionova, mala bomba, stvarno ja avijan, stoka flipujemo 300 Da. u milijon tisi. Jedan od, ja sam jedan u milijon nova. Lova štek, roba u kamionova. Po meni bilo bi bolje bez tog efekta, baš mi se onako, baš mi smeta taj efekt. Neko? Mala bomba, stvarno ja avion kurvo. Ja sam winner, na ruci submariner ovo. Prešao sam na hard, oni nisu na beginner ovaj. Deci primer, ja sam lider kurvo, ovo sve ko labirin. Ali tekst mi se jako sviđa. Odradio sam reakciju drugu na Bibu, sa neki dan i tamo sam isto rekao, onak Biba ima stvarno tekstove dobre, Biba ima jako dobre tekstove. Ja nove prodao sam im finte kurvo, koliki lipter, utreši sam na splavu sama. I po prslu da u njemu vadim spravu nema greške, znaš da uvek. Ali bit mi se sviđa, bit je onako jako mračan, to mi se jako sviđa. Onako, baš vidim klinca ove tome, to jest ne klinca, Đorđa vidim baš onako taj agresivan vibe. Tamo pravo kurvo, došao sam po pare, nisam došao po slavu. Stoka flipujemo 300 u milijon tisi. Jedan od, ja sam jedan u milijon nova. Lova štek, roba u kamionova. Mala bomba, stvarno ja avijan, stoka flipujemo 300 u milijon tisi. Jedan od, ja sam jedan u milijon nova. Lova štek, roba u kamionova. Da, stvarno taj... Šta smo s glasom radili, stvarno mi smeta neko to. To mi baš smeta, te pauze između, to mi baš smeta. Bomba, stvarno ja avion. Nisam došao da se slikam, samo pitam gdje su pare, nema puno da se priča kad u pitanju su naše, stoka flipujemo 300. Buraz, klinac pokido. Alo, kaj je ovo? Nisam došao da se slikam, samo pitam gdje su pare, nema puno da se priča kad u pitanju su naše, stoka flipujemo 300. Da, pokido, brate, pokido, ovo je brutalno je. Brate, jebiš kajle, sve što stvarne sada prebrodimo lakše. Pa ako trati sranje, saznat ćemo šta ćeš. Volimo novac ko što ne volimo značke. Ako muzika ne uspeš, čakat ćemo pljačke. Sviđaju mi se ovi, ne backup vokali, ali ovi dubleri njegovi, to mi se baš sviđa kako onako pjeva. Pjeva pjesmu 3 puta i stavi tu skupa i to mi se baš jako sviđa ovdje tu. Slušajte ovo. Taj glas, to onako, kak se čuje više puta, to je brutalno je. Ako muzika ne uspeš, čakat ćemo pljačke. Novi dan i novi džak, kupio sam broj, šansa više me ne boli dlan. Mislim da me voli grad, pa se krećem svuda sam, ne treba mi bodyguard. Pluća ognjišta, nekad ste... Brate, klinac, neću ništa pričati, ja sam pušim, to jest vejpa mi to, Buraz, prestani pušit, molim te, ovo ti je već onako treća pjesma di onak kašlješ. Se krećem svuda sam, ne treba mi bodyguard. Pluća ognjišta, nekad hteo dobru čuku, sad bi kuću novi stan. Još sam bogat, loš i mlad, slažem je da bit će bolje, budem samo gori stan. Al stoka flipujemo 300 u milijon tis. Jedan od, ja sam jedan u milijon nova. Lova štek, roba u kamionova. Mala bomba, stvarno ja avijan. Stoka flipujemo 300 u milijon tis. Ljudi, bit ću iskren, od Bibe mi se part ne sviđa. Iskreno, nije do Bibe do onak producenta iskreno. Zašto? Jer iskreno, no što mislim, dobar je producent.
Sve je dobro rađeno, brate, ali taj efekt mi baš smeta. To mi jedino smeta, ali je Klinac pokidao u pjesmu, brate. Znači, Klinac je carrio pjesmu na max, Ja sam jedan u milionova. Lova štek, roba u kamionov, mala bomba, stvarno je avion. Stoka flipujem u 300 u milion tis. Ja sam jedan u milionova. Lova štek, roba u kamionov, mala bomba, stvarno je avion. Stoka flipujem u 300 u milion. Stoka flipujem u 300 u milion. Stoka flipujem u 300 u milion. Stoka flipujem u 300 u milion, yeah. Iskreno, ovo je onako prvi put da ću ovo reći, pjesma Bibin part mi se onako, mislim, sviđa mi se, ali mi se taj jedan efekt mi tako jako smeta je, znači, onako baš slušati ne mogu samo to kuš. Ali Klinac je kreirao pjesmu. Znači, pjesma mi se sviđa, onako, većina novoradi Klinca. Stvarno, lik je pokidao, lik je ovo pokidao, lik se stvarno potrudio ovim. Respekt, brate, respekt, iskreno pjesma je stvarno dobra. Ali taj efekt, samo taj efekt, znači...